veče svima. Kažu samo prirodno, tako da ću se potruditi. Ovako, moja priča upravo može da počne od ovog trena, od večeras. Vidite me danas raspoloženu, nasmejanu, pre svega živu. Danas sam supruga, majka jednog trogodišnjeg slatkog sina i na putu je još jedan bebac. I mnogi od vas bi rekli, pa šta, kako to veze ima, to je nešto sasvim normalno za jednu ženu tvojih godina. Međutim, ja vam želim reći da način života koji sam ja do pre 8 godina vodila me je doveo do toga da upadnem u jedan veliki problem zavisnosti. Tako da u mom slučaju to uopšte nije jedna normalna stvar, nego čudo koje je Božje čudo koje je on učinio u mom životu. Same okolnosti koje su prethodile moje zavisnosti i sam put koji me doveo do tog problema je u prvim trenucima izgledao sasvim naivno. Još u osnovnoj školi moja interesovanja su se promenila i moj pogled je počeo da luta kroz sam prozor školske učionice. Počelo je više da me zanima ono šta se dešava van škole nego unutar nje. Tako da sam svoje školovanje zamenila okolnim kafićima, sport kojim sam se bavila sam zamenila noćnim izlascima, a odgoj svojih roditelja zamenila, nažalost, odgojem ulice. Buntovništvo, razni kompleksi, nesigurnosti i sve ono što je pratilo sve te moje tinejdžerske dane me jednostavno dovelo do toga da sa svojih 18 godina moj život bude onako prilično istrošen, bez ikakvog cilja, bez ikakve ambicije za neku dalju budućnost. Tako da sam, jedina stvar koja je tada bila nekako nepristupačna je bilo to neko eksperimentisanje sa raznim drogama. Iako sam znala da je to jedno veliko zlo, ja sam krenula tim putem. I vrlo brzo sam se pronašla u kandžama ropstva. Tražila sam pomoć na sve moguće načine, ali zaista izlazak iz problema zavisnosti je jako težak i za razliku od samog ulaska u problem. Nakon 7 dugih godina provedenih u toj tami, odlazim na lečenje gde se zaista Božja ljubav izliva u moje srce i gde Bog čini jedno veliko čudo u mom životu. Postajem jedna drugačija osoba, jedna nova osoba, gde se menja moj pogled i moj odnos prema mojoj porodici, prema svim onim ljudima koji su me do tada okruživali i jednostavno svi ti strahovi, kompleksi, buntovništvo nestaju. Menja se ta perspektiva na gledanje celog sveta, tako da onaj egoizam koji je poprilično dominirao u mom životu zamenjuje jedna velika želja da pomognem svima onima koji su u problemu istom kao što sam ja bila. Oko sebe stvarno vidim jako puno mladih ljudi koji su u problemu i ne nalaze izlaz. Tako da sa još par svojih prijatelja koji su prošli neko slično iskustvo kao ja i sa svojim suprugom, osnivamo organizaciju Izlazak koja se bavi problemom narkomanije, gde radimo na tome da se pre svega razbije ta predrasuda da je jednom narkoman uvek narkoman. Takođe se bavimo prevencijom, radimo tribine, odlazimo u škole, razne institucije, odazivamo se na pozive svih onih koji žele da čuju jedno korisno iskustvo iz prve ruke. Od prvog dana nam je na srcu jedna aktivnost da motivišemo sve te zavisnike da odu na lečenje i kroz tu motivaciju im šaljemo poruku da je narkomanija izlečiva i da iz problema zavisnosti može da se izađe bez obzira šta društvo kaže. Pored prevencije i same motivacije, jedan od najbitnijih segmenta našeg rada je resocijalizacija. Moram da napomenem da do svih ovih aktivnosti ne bi bilo da nismo imali i da nemamo i dan danas jednu veliku i jedinu podršku Hrišćanskog humanitarnog udruženja Hleb života,
koji je žrtvujući program svoje samoodrživosti otvorio vrata jedne radnje polovne odeće, gde je otvorio vrata i danas se tu nalazi jedna praktična resocijalizacija bivših zavisnika, svih onih koji su prošli neki od programa lečenja. Do danas je oko 50-ak momaka i devojaka prošlo kroz taj praktičan deo resocijalizacije i zajedničkim snagama želimo da svima onima koji su dobili šansu da stanu na noge, da ne budemo zaista samo oni koji će ih potapšati po leđima, nego da im se nađemo, kao što su se meni nekada našli, ljudi iz hleba života, da danas mi zajedno budemo tim ljudima podrška i pomoć u svim životnim prilikama ili neprilikama koje život, nažalost, donosi. Ja zaista mogu da kažem da su za nas ljudi govorili da od nas nema ništa i da smo svoju bolest sami izabrali, ali danas jednim pozitivnim primerom i načinom života zaista želimo da pokažemo da od nas može da postanu ljudi koji će biti korisni za ovaj grad. Imamo jednu viziju, jednu želju, jedno malo iskustvo i pozivamo sve vas kao građane i deo ovog društva da budete nam podrška, da nam pružite tu drugu šansu da bi ovaj grad bio svetliji kao i naša država. Drago mi je što večeras među ovim gostima mogu da vidim neka poznata lica koje mene upravo možda znaju iz tog perioda kad sam ja jako loše bila i danas mogu da stojim ovde sa jednom velikom željom da nastavim dalje i da se borim. Hvala vam puno.